Lisica, prelazeći preko plata, okliznu se i da ne bi pala, uhvati se za kupinu. Ali se ogrebe i raskrvavi o kupinovo trnje. Jadna mi tvoja pomoć, počne se ona žaliti na kupinu. Bolje bi bilo da sam pala nego što sam od tebe tražila pomoć. Jao, teško meni, jela si me osakatila. Ko ti je kriv, odgovori kupina. Ko ti reče da se za mene uhvatiš i da od mene tražiš pomoć kad ti dobro znaš kako ja pomažem?